dobro večer svima, dragi prijatelji, poštovani gosti, poštovani ljubitelji knjige, dobrodošli na 20. salon knjige i grafike. Zaista možemo da budemo zadovoljni mi kao organizatori, a verujem i svi Prijeljčanci, da se jedna ovakva manifestacija održava u našem gradu 20. put za redom. Sa ovih 20 godina mislim da nema pisca koji nije posetio naš grad. Za 20 godina preko 200.000 ljudi je posetilo sajmove što u hotelu, što u Domu vojske, što ovde na ovom prostoru u hali. Od 2003. godine, kad je kratka priča, konkurs za kratku priču organizovan, imali smo preko 2000 radova na kratke priče, imali smo preko 200-250 priča koje su objavljene u zborniku za kratku priču, tako da kažem da sve ovo vreme nije bilo uzalud i zaista svi Prijeljčanci mogu da budu zadovoljni što organizujemo ovaj jedan sajam. Ove godine nećemo ništa menjati u odnosu na prethodnih godina, kao i do sada, sve ono što je dobro naravno ne treba menjati. Imat ćemo večernje promocije, imat ćemo promocije za decu, odnosno druženje prvaka sa dečijim piscima, nagrade, dnevne nagrade, nagrade na kraju salona knjige i grafike, kada ćemo deliti one knjige od 5 i 10.000 dinara, pošto je ovaj jubilarni sajam, bit će veći fond nagrade, računamo da će nekih 300.000 biti u fondu za nagrade za naše posetioce. Tako da, narednih 7 dana očekujemo, naravno kao i do sada, nekih 10.000 Prijeljčanaca, možda i više, koji će posetiti naš sajam i koji će sigurno naći na velikom broju štandova, ima ih negde 30-ak, izdavača i izlagača sigurno će naći ono što ih interesuje i verujem da ćemo opravdati očekivanja i naših sugrađana i ovih ljudi koji prodaju knjige, a naravno i nas kao organizatora, i da će sve proteći u najboljem redu.